person feel better. Severno od Osla, to je regionalni put i krećemo se u pravcu Lila Kamera. U delu Norveške koji je izuzetno lepo, ostalo kao i sama cela Norveška. Sada je 20:30, sunce naravno ovde još uvek sija, mi uživamo još uvek u pradelima lepe četinovske šume i naravno vozni po lepo jedno od tipičnih naselja na pomenutoj magistrali. Tu još uvek ima puno, puno života. Jezero. Svet još uvek bude. I evo table koja pokazuje da je ovo još jedan od dobranih turističkih centara Norveške. Inače ovde su svi hoteli, hosteli, kabine popunjeni. Nastavljamo put ka Lillehammeru i ispred nas jedno divno jezero. To je 60 km severno od Osla na regionalnom putu.
Drži slobodno, ponos nije mesto. Jezero, približavamo se. I time ono dobija na svojoj veličini i lepoti. Tako da, ako vredi živjeti, onda je promašaj ako čovjek ne dođe i ne vidi Norvešku. Jako je skupo, jako je sve pamljeno, ipak se ovo i ovaj teren kroz koji prolazimo je vredan svakog uloženog dinara. Ovde ne znate gde pre da poredate i čemu pre da se divite. Priroda je ovde bila milostiva. Da se otvori pogled na oblake. Milice, sada, sada snimaj. Snimam ja sve. Da podrži jednom i drugom rukom da bude... To se sve sad snimilo, da znate. Aj, tako. Znači, što čuše da manje vibracije. Ona ima stabilizaciju, ali...
piše broj fotografija? Piše ovdje kad se otvori. A kad se otvori, a nema ovo što vidim dole. Kad se otvori. Trasova 0 minuta. Evo nas blizu Jovika. Gradić je pored interesantno pravog skandinavskog jezera. A sada putujemo u pravcu poznatog Lillehammera. I naravno.